Profesorka Jelena Vučković je nedavno primljena u Američku akademiju nauka, a njena karijera započela je u Nišu. Kako je od studenta elektronskog fakulteta stigla do dekana na Stanfordu, kako upoređuje naš obrazovni sistem i američki, i koja bi znanja i iskustva koja je tokom svoje karijere stekla prenela u Srbiju, govorit će nam o malo drugačijem izdanju emisije 15 minuta. Dobar dan, Jelena. Hvala vam što govorite za Južne vesti. Evo za početak, da li možete našim gledaocima ukratko da približite ono o čime se vi bavite, a pored toga što ste, eto, profesor na fakultetu? Dobar dan, Sonja, dobar dan svima. Ja sam profesor na Stanford univerzitetu na elektrotehnici i isto imam konekciju sa primijenjenom fizikom ovde. Ja se bavim eksperimentalnom fotonikom i kvantnom optikom i svi znaju za mikroprocesore i čipove koji su u računarima za procesiranje informacija koji rade na bazi prenosa informacija strujom, ali ovi čipovi na kojima ja radim koriste svetlo za procesiranje informacija. I u tome je razlika, to je u stvari fotonika koja koristi fotone, čestice svetlosti za procesiranje informacija, odnosno svetlo, za razliku od elektronike koja koristi elektrone, odnosno struju za procesiranje informacija. I razlog što je to interesantno je zato što korišćenje svetla može da omogući mnogo brži prenos informacija i neke nove funkcije koje ne možemo da postignemo tim tradicionalnim čipovima, i to uključuje sada i tu kvantnu optiku i kvantno računarstvo i neke nove stvari koje se dešavaju uglavnom u elektrotehnici i u fizici ovih dana. Nedavno ste baš za Južne vesti rekli da mladi u Srbiji i dalje mogu da steknu dobro obrazovanje. Pa kako vama eto sa strane izgleda naš obrazovni sistem? Da, ja to i dalje mislim, jer ja sam u kontaktu sa ljudima koji iz Srbije dolaze ovde na postdiplomske studije ili da rade. Imala sam i studente u svojoj grupi i oni su jako uspešni. Imam i perspektivu na američki obrazovni sistem, na visoko obrazovanje, pošto ja radim tamo, ali i na srednje škole i na osnovne škole, pošto su moja deca u stvari u školama ovde. I u poređenju sa školama kroz koje sam ja prošla i onim znanjem sa kojim dolaze ljudi ovde na postdiplomske studije, ja i dalje mislim da Srbija ima zaista nešto specijalno po pitanju obrazovanja i da i dalje postoje škole koje su zaista odlične škole koje ljude mogu da pripreme zaista odlično za nauku, za bavljanje naukom i za istraživanje u različitim oblastima. I to je slično onim matematičkim gimnazijama kojim smo mi imali kada sam ja bila u srednjoj školi i moja generacija. Naravno, to i dalje postoji, znači nije Bora Stanković, nego je sada Svetozar Marković i to su postoje i druge specijalne škole koje se fokusiraju na neke druge stvari, ali ja zaista mislim da je to nešto specijalno i da je to nešto što mi zaista moramo da očuvamo. I u kontaktu sa ljudima koji završe i fakultete u Srbiji, ja mislim da su oni i dalje mogu da steknu obrazovanje koje ih odlično priprema za postdiplomske studije u inostranstvu ili za istraživanje i rad u industriji. A da li možete taj naš obrazovni sistem da uporedite sa američkim, odnosno šta je ono što nama nedostaje, a što bi moglo da se prenese iz Amerike, ali i obrnuto? Šta je ono što mi dobro imamo, a tamo fali? Pa da, evo, ja kao što sam rekla, ja imam decu koja su tu trenutno u srednjoj i u osnovnoj školi u Americi, tako da imam kroz njihovo obrazovanje perspektivu uglavnom i na taj univerzitetski period obrazovanja. I ono što je razlika velika je u tome da ovde jednostavno deca dobijaju to veliko široko obrazovanje. Znači, možda je to nešto što bismo mi zvali gimnazijskim obrazovanjem. Znači, ne postoje specijalizovane škole ni za
kao zanate, one koje mi imamo, znači koje pripremaju ljude da budu tehničari ili frizeri, toga jednostavno nema ovde. Sa druge strane, ne postoje ni te specijalizovane škole koje bi decu pripremile za matematiku, za fiziku, za jezike, znači ono što mi imamo, te matematičke gimnazije ili gimnazije za nauku, i toga nema. Znači, postoje neke škole koje imaju malo rigorozniji program u nauci, u matematici, ali mislim da su generalno škole dosta iza naših tih specijalizovanih škola, naročito po pripremama po pitanju nauke i fizike, znači što je moja struka. Znači, onda deca mogu da uzimaju neke fakultetske predmete, da steknu to neko ekstra obrazovanje, ali to nije deo njihovog regularnog školskog programa, kao što bi bilo sada, ne znam, gimnaziji Svetozar Marković ili što je bilo u gimnaziji Bora Stanković. Znači, jednostavno, naša deca na fakultet dođu mnogo spremnija za ono što treba da rade u proseku. A sada, razlika na fakultetu je u tome da ovde ima dosta praktičnog fokusa. Znači, postoji naravno i mogućnost da se deca koja nisu dovoljno pripremljena prilagode fakultetskom obrazovanju, znači nije toliko strukturirano kao kod nas, postoje različite putanje, znači neko ko dođe sa više znanja matematike i fizike može odmah da krene na viši nivo, neko ko krene s manje znanja može da se adaptira tom višem nivou, da uzme neke ekstra predmete i tako to, tako da mislim da je dosta fleksibilni. Nije. U tome je razlika. I druga stvar koja je ovde različita je da postoji ogroman akcenat na praktičnom obrazovanju. Znači, to uključuje laboratorijski rad, uključuje prakse i, znači, jednostavno pripremu da ljudi budu spremni da mogu da rade ili istraživanje ili da rade u industriji po završetku fakulteta. Znači, to je velika razlika. I to nije sada samo razlika u odnosu na Srbiju. Ja imam studente koji dolaze iz drugih zemalja, na primjer, ljudi koji dođu iz Indije takođe uglavnom imaju teorijsku osnovu kada dođu na postdiplomske studije, što je bilo kao slično onome znanju koje imaju studenti koji dođu iz Srbije, jer nema mnogo mogućnosti za eksperimentalni rad. I to bi bila uglavnom ta razlika. A da li onda mislite da nama u Srbiji onda malo nedostaje te prakse u obrazovanju? To bi zaista bilo korisno. Meni se čini da ima malo više toga ovih dana nego što je bilo kada smo mi bili mlađi. Neki ljudi iz naše generacije, možda više iz Beograda nego iz Niša, što je bio rezultat dotoka informacija, su odlazili na prakse po fakultetima u Evropi kroz neke razmene studenata. U to vreme, znači, to je bilo ono sami početci interneta, bilo je mnogo teže doći do tih informacija. Tako da mi se čini da je za našu generaciju bilo više informacija u Beogradu nego u Nišu po pitanju aplikacija za te prakse i za razmene studenata. I ljudi koji su moji prijatelji iz moje generacije, koji su završili u Beogradu, neki od njih su bili na tim razmenama, na primjer preko leta, imali neke prakse. Koliko znam, ima više tih mogućnosti, naravno preko interneta ljudi mogu da dođu do svih informacija vrlo brzo, i mislim da ima više mogućnosti za studente iz Niša da to isto rade. I čula sam u ostalom i za mnoge primere studenta koji odlaze preko leta u Zapadnu Evropu, u firme, čak i u Ameriku na različite prakse, što u stvari mislim da je odlično. Koliko ja znam, ali to nije, to sada ima i neke druge razloge, znači jednostavno neke stvari koje ja radim, nema toliko mogućnosti da se takve stvari rade na raznim mestima na svetu, jer zahtevaju vrlo skupe laboratorije, na primjer za fabrikaciju čipova, koji čak nema ni na svim univerzitetima u Americi. Tako da je iskustvo koje ljudi stiču u nekim tim oblastima koje zahtevaju jednostavno te neke komplikovane laboratorije sa dugom tradicijom, to je teško postići, ne samo u Srbiji, nego na mnogim drugim mestima u svetu, ali jednostavno mislim da je dobro ohrabriti studente da odlaze na druga mesta, naročito preko leta, i možda čak i računati im to kao neki deo njihovog obrazovanja, kao neke kredite prema njihovom diplomiranju, to što su otišli i proveli, na primjer, 3 meseca radići nešto negde drugde. A baš kad smo kod tih uslova, da li mislite da su oni
presudni za neki uspeh i za napredak? Naravno, znači zavisi od oblasti i bavljenje teorijskim radom ne zahteva neke specijalne uslove, naravno, ili nekim radom koji zahteva uglavnom neku računarsku infrastrukturu, jer ljudi sada mogu da pristupe tome tim cloud sistemima kao oblaku, na primjer Google Cloud, računarskim centrima ili i da rade, koriste to za svoje istraživanja bilo gde iz sveta. Znači, ako se istraživanja baziraju na korišćenju računara, računarskim sistema, znači nekog programerskog tipa ili teorijskog tipa, mislim da to ne zahteva neke specijalne uslove i to jednostavno mogu ljudi da postignu i da rade podjednako iz bilo kojih delova sveta. Ako je rad eksperimentalan, to naravno zahteva velike investicije i teško je čak i nekom univerzitetu u Americi dostići nivo nekog univerziteta poput Stanforda i Harvarda po pitanju laboratorija u koje postoje decenije investicija. Znači, to uključuje skupu opremu i infrastrukturu i ljude koji to održavaju. Naravno, sve je moguće sa investicijama i postoje mnogi ljudi koji rade takve poslove u Americi, znači nije pitanje znanja. Srbija ima mnogo visoko edukovanih ljudi koji rade veoma praktične i eksperimentalne stvari. Jednostavno za to treba vremena i treba investicija. A evo, baš kad smo kod toga, pomenula bih ovo, Niš je nekad bio grad elektronike, imali smo jaku elektronsku industriju i poznatu, ali toga više nema. Sada se čini da nekako jača IT sektor, imamo i naučno-tehnološki park i sve se to razvija. Da li tu vidite neki potencijal da se Nišu vrati ta stara slava? Da, naravno, ja mislim da su to sve dobre stvari. Mislim, ja čitam južne vesti stalno, svakodnevno. Tako da znam i po pitanju prijemnih ispita na fakultete, meni je jako drago kada vidim da je elektronski fakultet i dalje popularan. Znači, to je dobar znak, ne samo zato što sam ja završila elektronski fakultet, nego eto, to je moja struka. I drago mi je da mladi ljudi vide da u tome ima perspektive. I ono, koliko čujem iz druge ruke, mislim, naravno ja upoznam dosta mladih ljudi koji dolaze ovde, ali ja znam da ima i ljudi koji rade, i poznam ljude koji rade po nekim tako IT poslovima u Nišu i mogu da od toga žive veoma pristojno, što mislim da je sve zaista dobro. Znači, mi imamo tu neku stvarno tradiciju inženjerstva i u novije vreme programiranja, znači to je sve deo inženjerstva, znači i to verovatno kreće još od Mihajla Pupina i Tesle, i, znači ono vreme kada sam ja, kada je moja generacija upisivala fakultete, bilo je prestižno studirati elektroniku ili elektrotehniku i to je nekako naš nacionalni ponos i zato i mislim da je zaista sjajno da postoje mogućnosti za te mlade ljude da rade i tamo, a naravno da su i dovoljno spremni da dođu da rade ovde. Po pitanju povratka te, znači ono, stvarno stare slave elektronske industrije koja je radila čipove i znači ono baš vrlo praktični rad, što je naravno bila atrakcija za ljude iz moje generacije da studiraju elektroniku, jer je bilo posla za te ljude, jer tako čak, znači iako se ne bave naukom, to se je vrlo povezano za ono pitanje infrastrukture i laboratorija o čemu sam pričala. Znači, stvari se u elektronici i u stvari pravilnju čipova razvijaju dosta brzo. Znači, te sve dimenzije koje imate u čipovima se smanjuju da bi se spakovalo više komponenata, više tranzistora na mikroprocesor i svi znaju da kao današnji kompjuteri su mnogo brži i u stvari današnji mobilni telefoni su mnogo moćniji nego kompjuteri pre 10 godina i tako. I znači, sve se svodi na to da su ti čipovi, da se u taj isti prostor jednog procesora ili čipa spakuje mnogo više komponenata tako da budu mnogo moćniji. I da bi se to uradilo, znači mora da se ti procesori fabrikacije budu različiti, da bi se pravili te manje i manje komponente, jer se dimenzije sve više i više smanjuju. To je taj Murov zakon koji kao vodi ceo progres u elektronici u zadnjih nekoliko decenija o pakovanju više i više komponenata u procesoru.
procesor. I to sad znači da se jednostavno i oprema koja se koristi za pravljenje čipova menja, jer ne možete da koristite više istu opremu koju ste koristili pre 40 godina, da napravite čip koji bi bio koristan po modernim standardima. Znači, to isto vreme znači da ako bi elektronska industrija obnovila svoj rad, morala bi da potpuno to uradi sa kompletno novom opremom koja bi omogućila znači tu fabrikaciju čipova koji bi bili korisni danas po modernim standardima. I naravno, isto je kao pitanje laboratorija na univerzitetu. Sve je to moguće, ima mnogo naših ljudi koji naravno su u toku i koji su na vodećim pozicijama ovdje i na industriji i na univerzitetima i rade upravo te tipove poslova na modernoj elektronici i fotonici i procesorima, ali naravno potrebne su i ogromne investicije u opremu koja bi se koristila. A evo za kraj, šta biste rekli mladima, kako biste ih podstakli da rade na tome, da razmišljaju u tom pravcu, upravo o čemu ste pričali sada? Da, pa ja bih ponovila ono što sam rekla i u svom intervju vama, onom pisanom intervju, da ja stvarno mislim da je obrazovanje i znanje nešto najbitnije za čovečanstvo. I ne govorim samo u uskom smislu obrazovanju u mojoj oblasti, nego jednostavno obrazovanje i široko obrazovanje i neko usko stručno obrazovanje su jako bitni. Naravno, usko stručno obrazovanje je bitno da bi ljudi imali posao i da bi mogli od toga dobro da žive i da doprinesu čovečanstvu, ali i to neko široko obrazovanje je jako bitno zbog toga što je kritičko mišljenje jako bitno i za pojedinca i za čovečanstvo. I ja mislim da je naš obrazovni sistem koji smo imali, barem onaj kroz koji sam ja prošla, bio stimulisao to kritičko mišljenje. Znači, ne samo po pitanju struke, kritičko mišljenje je bitno i kada ljudi rade nauku, znači odbaciti nešto što je pogrešna hipoteza i znači raditi jednostavno stvari na jedan pravi i etički način. A s druge strane je bitno i uopšte u svakodnevnom životu za ljude. I ja bih mlade ljude zaista ohrabrila da se posvete svom ličnom obrazovanju i da zaista razvijaju i to široko i usko stručno obrazovanje i to kritičko mišljenje, jer je zaista bitno i za njih, i za društvo, i za čovečanstvo. Jer bilo šta da rade kasnije u životu, na primjer ako se bave elektrotehnikom, bitno je da i sebi postavljaju pitanja da li je ono što ja radim etičko, da li je ovo, na koji način će doprineti čovečanstvu. Jednostavno da postavljaju pitanja i o sebi i o svetu oko sebe i to bi bila moja glavna poruka. To je poruka koju ja dajem i svojoj deci. Jep, hvala vam Jelena, mnogo vam hvala što ste govorili za Južne vesti. Vama hvala što ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Sonja Vidojković.